Gospodine Petroviću, nismo sujeverni, ali evo nas ponovo na istom mestu. Kada smo ovde razgovarali prošli put, pobedili ste prošle subote. Danas je petak, obično razgovaramo četvrtkom, neke okolnosti su uticale da se sinoć ne vidimo. Prepodne ste imali teretanu, poslednji radni dan, da tako kažem, večeras imate trening, ali jedan utisak koji stičem, to je da su vas pritisle muke. Pa dobro, problemi stižu, nagomilavaju se, da kažem, rešavamo ih u hodu. Nismo baš najspremniji na ovu utakmicu, pored toga što i Mukanović je u prethodnu utakmicu odigrao bez treninga. Ispostavilo se kasnije, ja to nisam ni znao, odigrao i pod temperaturom i nekim virusom. I dalje ne trenira zbog tog zgloba, ide na terapije. Ne znam da li se pojaviti večeras i sutra koliko će nam biti od koristi. Kosanović nije trenirao praktično cele nedelje zbog neke sitne povrede, bit će u timu sigurno sutra, ali opet bez treninga. Milovanović imao temperaturu maltene cele nedelje. Mali Filip Čolić je povredio kolena, tako da sam ih ove nedelje imao 6-7 na treningu i nije baš prijatno. Nadam se da ćemo se večeras okupiti da postavimo bar neke taktičke zamisli, da se koliko toliko predstavimo u dobro svetlo u Beogradu. Prošlo ste mi se žalili da se skratila klupa i da to postaje veliki problem uz sve ovo što ste rekli kada su povrede u pitanju. Pa dobro, jeste. U principu mi imamo 10 igrača na treningu kad su svi zdravi. Za jedan normalan košarkaški trening je minimum 12 igrača, potrebno do 15 da bi se radilo onako kako treba. Znači, u slučaju da jedan fali, mi nemamo ni za 5 na 5, ali dešava se i to, dešavalo se i ranije. Nadam se da ćemo prebroditi sve ove stvari, da će svi nekako ozdraviti i da neće rezultat trpeti pre svega. Bez obzira na sve to, ja sam, da kažem, neki umereni optimista za ovu sledeću utakmicu. Igramo protiv ekipe koja je nezgodna, koja puno trči. Nema neke taktike u pripremi utakmice, treba jednostavno trčati s njima i treba se spustiti u stav. Da li ćemo biti kadri da to uradimo, vidjet ćemo sutra. Utakmica malo nezgodnom terminu, igra su 13 sati, krenut ćemo rano. Ne znam da li je to nešto namerno napravljeno tako ili sticajem okolnosti, ali šta da radimo. Nevolje ne idu sam. Ne idu. Dobro, taj Beovuk je ekipa koja je, ajde tako kažem, školska, beogradska ekipa, sećamo se njih, jedna mlada ekipa, poletna. Pa, ekipa koja je malo promenila sastav u odnosu na prvu utakmicu i nemaju jednog do dva igrača, doveli su neka dva nova. Ima jednog, da kažem, došao im iz Hemofarma, Đuković Igor, sigurno njihov najbolji igrač ove godine, igra poziciju 3-4, ubedljivo njihov najbolji strelac i mislim da ukoliko njega zaustavimo, da smo veliki deo posla završili. Što se nas tiče, rekli ste kakva je situacija, međutim, kad je teško, treba uraditi nešto ili da očekujemo? Ja se nadam da će momci pokazati karakter, da jednostavno, kada izađemo tamo na teren, da zaboravimo to ko je bio tu, ko je nije, ko je trenirao, ko nije, ko je u kakvom stanju, kako je, jesmo, damo sve od sebe, pa šta bude, nemamo neki imperativ, bilo bi lepo da napravimo jedan break na strani.